i jedni i drugi iz, koji su prvi u Ligi Vojvodine i u Ligi ovaj, Beograda, mole Boga da dobiju jedni druge. Naš, jer kaže, možemo da se nadigravamo ako prvi iz Vojvodine dobije prvog iz Beograda, kaže, to će biti fudbal. Jasno, to će biti, jasno. Kaže, a kaže, ovo ako dobiješ kao tipa Požegu kao ili ranije Timok, ono što je prošle godine igrao ovaj, baraž. Kaže, ako dobijem nekog s istoka ili sa zapada, kaže, već je tu, ne da nije fudbal, da se, nego kaže, jako tvrda utakmica, jako da, ono, jasno, jasno, jasno. Tipa kao kad bi ovdje išao na Holandžani na Špance, to je otprilike Vojvodina, Beograd, jasno. A ovo je, na primjer, Škotina, Engleza, znaš, tvrdo, da, tvrdo tako, da se, tako kažu da se igraju lige, da jako teže, teže igrati, lepše, tehnički doteraniji fudbal se igra u Beogradu i u Vojvodini, ali su teže igrati, kaže, na zapadu i istoku.